Vama je rođendan. Danas nam je divan dan. Meni je rođendan. Kakav divan dan. Zaista. Da li još uvijek slavimo svoje sobstvene rođendane? Ili bar mislimo kako se osjećamo na taj dan? Proslavići ga onako... antički. Ali više ovako, morski. Tako da, tako sam raspoloženje. Znam da li devicu da čuvaju vodeni znak ili tako nešto. Niko da je to uopšte važno, da, da retrogradni Merkur. I to je ovaj zanimljivo. A, čudna radost me obuzima u ovim momentima, zato što, ne znam, kao da je nešto svečano, iako se nikakva svečanost ne pravi. Niko se ne čeka. Lepo je što su se ljudi javili. Milina je. To je dobar, ovaj, to je dobar znak. Mislim da nekako ovaj dobri znaci su ovaj nešto što nas drži, neko nas još seća. Zanimljiva je priča o tome da čovjek dopot umire. Jedan put kad umre i drugi put kad prestane da pominje. I ko može tu sebi obezbediti večnost, recimo Tesla? A na taj način mnogi neće obezbediti sebi večnost ako idu druge umiranja. Ali pitanje je da li niko traži večnost ovaj, usred ove konačnosti. I oni koji veruju u Boga ponašaju se kao da ga nema. Skoro da se ne razlikuje od onih drugih. Ali nekako ostaje nešto od starine ovaj, od toga da smo ovaj, obeležavali imendan, takozvani. Pa, imendan biva svakako jedan ličan praznik onda. Mislim, teško je verovati, da. Ali deci se obično slavi imendan. Ne znam na selu da li se starijim osobama imendan slavi. Verovatno ako su bile uticajne. Sad smo prošli sve one vremena kada pravimo grandiozne pipirevke ovaj, za sobstveni rođendan, sve slaveći sebe, a zapravo gostajući drugi, ovaj, što treba da radimo za slavu. Ovaj. Za rođendan, da tebi nešto treba da se dogodi kad je rođendan. Evo, meni se lepo sve događa, tako da mi je jako prijatno. Ovaj, eto, kada znam se na sobstveni rođendan, što će tako dobro kao danas. Razni rođendan i razne raspoloženje, pa evo, danas je tu neka ovaj, pristojna atmosfera. Hoću da kažem pristojno raspoloženje. Ali, Bože moj, ovaj, sigurno je danas još nekom je rođendan. Sigurno je još nekom Borisu rođendan. Možda i nije, a možda i jeste. Što bi rekli, koristim priliku da pozdravim imenjak kome je rođendan sa pesmom Mani lovu, čuvaj zdravlje, što bi rekao Minimax. Ovaj, ne znam kako da opišem, ovaj, nekako kao da postaje nešto važno kada se eto tako slučajno priredi ovaj, možda par poziva ili par momenata ovaj, koji naprosto izvuku čoveka iz nekakvog tragičnog ovaj, samovanja, jel? U samima sebi zapravo uvijek čuvamo i nekakvu radost, evo, baš tako se nekako i osjećam. Ovaj. I to je zanimljivo, zato što se onda namah ili na jedan dan ili na jedan tren izvučete iz žene magle u kojoj svakodnevno plivamo, jel? Počeo od onih koji žele da vide ništa oko sebe, nego samo ono što ih susreće, do onih koji
se gube u traženju nečega, a da znaju da toga neće doći. I nekako čudno vreme prati ove stvari, možda ovaj spokoj danas dolazi zbog toga što imamo pojavu jednu koja je neobično čudna. Nekada je kolega Sokrat govorio da ima onih koji znaju i koji znaju da znaju. I da ima onih koji znaju, ali ne znaju da znaju. Ali da su najgori oni koji ne znaju, a misle da znaju, da na njih treba pokazivati prstom i govoriti ljudima da se ne druže sa njima. Kada bismo danas tako gledali, ima onih koji znaju, a ne znaju da znaju, ima onih koji ne znaju, i oni su u većini, koji ne znaju, ali su uvereni da znaju. Zapravo je najviše onih koji ne znaju, ali ne znaju da ne znaju, koji takođe su veoma brojni, misleći da... I lično ove prethodne, jako su im uslovi drugačije, misleći da valjda toga mogu da se izvuku. Te eto, svi mi je to nekako u ovoj memeli, pre nego što nam dođe rođendan, izvučemo se, bar na treni i sveg toga, sedimo i pričamo uglavnom o stvarima koje ne znamo, kojima ne razumemo, od kojih možemo da se pozovemo jedino znanje sopstvenog jezika i na neku elementarnu logiku koju uopšte posedujemo. Ta elementarna logika kod ljudi se razlikuje, zašto ne odgovara nikakvoj matematičkoj logici, nego je vrlo često protkana karakterom, te onda naravno daje pogrešne rezultate, tako da se na nju i ne vredi mnogo uzdati, osim ukoliko se ona ne razvije kao nekakav zdrav psihički organizam. Dakle, pričanje o stvarima kojima ne znamo, nam nije strano. Kada ne bi to bile neke tamo naučne stvari, mi bismo govorili o svim stvarima kao da znamo. Znamo ko je ludak, ko nije. Znamo ko je glupan, ko nije. Znamo kako se ko osjeća. Uopšte ne slušamo ljudi jer smo sigurni da zapravo znamo šta hoće da nam kaže. Što bi rekao Matija Bećković, gdje reče Japan, jel? Slušao bi ja tebe, ja hoću, palac neće. Tako i mi nekako u svemu ovome učestvujemo u diskusijama, ne za koje nismo pripravni, nego za koje ne želimo da budemo spremni. To je mnogo, mnogo teža situacija kada želimo nečemu da razgovaramo, ali se prosto u to ne razumemo i ne želimo da se bolje razumemo. To su sada ovi koji ne znaju da ne znaju i koji nikada neće znati koliko ne znaju dok ne znaju, misleći da u stvari ipak znaju, a ne znaju. Znati ili ne znati, pitanje je sad, ako bismo sledili onog iz gnjile države Danske, pa ga malo prepevali. To je onako neobično. Znati ili ne znati, mnogima je bolje ne znati. Budimo realni, zašto znati kad možemo da ne znamo? Čovjek je slobodan, ne važno, jesmo mi slobodni da znamo ili da ne znamo. A ne znamo da nismo baš toliko slobodni da bismo lako doznali, te nas toga i ne interesuje, jer ne interesuje nas iz mnogo razloga, ali onda nas je ne interesuje da znamo kad već moramo da se mučimo oko toga. A za to znanje, čak i kada je ono sasvim dostupno, treba nekako da se mučimo, nekako strašno da se mučimo. To je prosto takvo mučenje da čovjek to pošto ne može da izdrži. Može samo neka budala koja, ne znam, tamo sedi, čita i ne znam, hoće da zna i tako dalje. I onda se ne vidi da je to u stvari jedna lokalna logika zabludelih ovčica koje ne znaju, a misle da znaju, i koje bi jako volile da svi znaju ono što one ne znaju, to jest da znaju njihovo sadržaj, njihovog neznanja. Zato nikoga nije blam da o svemu priča, jel? Jer šta god vam neko rekao, i u stvari možete se pozovete
na unutrašnje svoje psihi, da sve to lepo oterate od triše lepe šargarepe i da kažete ne, nije istina, ali ja mislim drugačije. Imate pravo da budete slobodni i da kažete ne, ja ne verujem svojim očima, draga, tebi verujem. Imate slobodu, imate slobodu. Imate slobodu da se oslonite na logiku i da dođete do treće linije materijalne implikacije i da se onda uzdate u ćelovu koku, jel? Imamo kao ljudi, imamo svašta prava, međutim nije samo stvar u toj slobodi koja onda ne služi ni za šta, osim za eto, da kažemo, puko iživljavanje, kažem puko jer uopšte ne dozvoljava slobodi da se izrazi u toj lakoći odsustva prepreka, te mogućnosti onda samovolje. Do volje nismo stigli, samovolja nam je jedini oblik volje koju imamo. Da, ta volja koja je nekada poticala iz filozofije, koja je trebala uvek da uračunava volju nekog drugog, je odavno prestala da postoji. Sada se samo računa sobstvena volja. Tuđe volje nisu važne. Zašto? Pa nema humanizma, kažu. Pa teško da ga je bilo. To je i ovako bilo nekoliko filozofa u istoriji dok su se ostali ponašali potpuno drugačije. Eto tako, da, slavit ćemo za slobodu. Danas slavimo rođendan koji će da bude posvećen opštoj ljudskoj slobodi. Da, jer će biti veoma razuzdan inače. Ali maštovito, o svačemu ćemo razgovarati, probat ćemo svašta. Tako da, nemamo problema. Ali nećemo biti slobodni na način na koji su naši prijatelji, ako ih možemo tako nazvati, slobodni, jel? Koji to shvataju kao odsustvo prepreka, te u stvari u biti puku samovolju. Ta samovolja koja nas inače u životu košta i zbog koje mnogo toga žrtvujemo. Skoro da nije potrebno. Doista. Skoro da nije potrebno toliko stvari žrtvovati zbog nekakve samovolje koja kaže, eto na, pa neka sam, jel? I tako dalje, koja zapravo samo koristi jednu mogućnost. I uvek koristi tu jedinu mogućnost. Nikada od slobode ne uzme onu drugu mogućnost. Da se može biti dobar, da se može biti za nešto, na primjer, a ne protiv nečega. Da se doista iskoristi ona druga mogućnost koju obično ne iskorišćujemo. Kaže, čovjek je rođen slobodan, pa može da bira dobro ili zlo, evo ja biram zlo. I onda ja biram jednom zlo, pa onda biram drugi put zlo, pa eto tako, pa nikako ne izaberem dobro. Ali to je spada u red onih stvari koje nam je davno Freud objasnio. Da se s ovim što imamo između ramena, u stvari, teško možemo razabrati na nama jasan način. Na taj način nas je osudio skoro da budemo svi ludaci, pa ipak nije tako, jel? Kad kažem ludaci, to su ovi koji i dalje veruju svoje drage, a ne svojim očima i dragima, jel? Da se ne urede drugarica i teljica. Pa, toliko o tome, ali rođendan je stvarno lepa stvar, i naročito ukoliko postoji uopšte ikakva radost za nekoga. Ja moram da priznam da evo nekoliko ljudi mi se poradovalo danas. Onako, to nisu ljudi, jer ja nemam nikoga koji bi imao bilo kakvu obavezu prema meni. Ti ljudi se nikada ne bi javili da to nisu želeli obavezu, nisu osjećali. Poštovanje kantorske dužnosti je jedno, ali ipak priznajmo da ovde ima nešto ljubavi. Makar mi ne bili Brana Petronijević, što i nije potrebno, niti bismo stvari želeli. Ali bismo zato želeli da do sledećeg rođendana napišemo jednu knjigu. Jednu knjigu koja će biti, dakle, slobodni smo i za nešto. Jednu knjigu koja će bude posvećena jednom velikom filozofu i svešteniku koji se izražava u stihovima, to je Bob Marley, jednom logičkom problemu
koji predstavlja potpuni skandal za nauku. A dalje, mislim da će biti još dve studije, a dalje je teško reći, mada neke subverzivne ideje svakako su tu. Da. Naprimjer, nešto o unutrašnjosti ljudskoj, koje više niko ne piše, pošto nam je valjda već sve jasno. Kao, nema unutra ako nema van, jel? Pa su van i unutra nekako povezani, nikako jedno bez drugoga ne mogu. Ali šta kad sve postane van, to je spoljašnje? Kad svaka vaša unutrašnjost može da se vidi, da se izmeri, pročita i da se odredi terapija. Ono što vam je unutra vam je u stvari van. Vi se za to uopšte ne šekirate. Budala je carstvo nebesko. Morate da ste svesni ako se ni za što ne šekirate. Ja sam siguran da su svesni oni koji se ni za što ne šekiraju. Jer oni bar, gledajući epikurovski model hedonizma, njih bar ne boli ova duša. Pa ja se ni za što ne šekiraju. Dok ovi što se šekiraju, njih pa boli duša. Pa. Sad, da li su oni kirenjanski tip ili epikurovski, jako ih boli duša, ili da kažemo tip kamikaza, a nije dron. Tako da, kad se sve to skupi, treba možda da pozdravimo sve budale koje vole da pričaju o svemu onome o čemu pojma nemaju. O čemu pojma nemaju, a mogu da ga imaju. Niko ne govori onima koji ne mogu ništa ni da pročitaju, koji nisu u stanju, koji su mentalno zaostali. Govorimo o onima koji mogu i tvrde da hoće, ali neće. A to smo svi mi uglavnom. Jel? Da. Onda treba nešto protiv nas. Ali mi smo nezaustavljivi. Naša glupost je tolika da prosto ništa ne može da nas nauči pameti. To je vladajuća, cenjena, odana glupost. Glupost koja nas nikada ne prevari, ona je uvijek sa nama. Mi je zovemo pamet. Jel? Ali to je danas tako moderno da zovete crno-belo, a belo-crno. Jel? Ali nema veze. Važno da nama ništa ne nedostaje. Pored toga što nam sve nedostaje, pa onda za to tražimo nadomjestak, što bi rekao Derrida. Nama ipak u stvari ništa ne nedostaje, mi smo zapravo sobom zadovoljni. Nedojbani, nedokani, make čorbe, bez uzbuđenja, narkotike ne računamo. Bez uzbuđenja, to je tako. E sad uzbuđenja, kome pripada je uzbuđenja? Uzbuđenje pripada je uglavnom bogatima. Ja. Sad, ta uzbuđenja nisu baš ona uzbuđenja koje čovjek u životu mora da i treba da doživi, ali su nekakva. I ona njima ne donose tu vrstu zadovoljstva koja bi kazala, ham, sad sam zadovoljan. Ne, naprotiv, još sam gladniji. Tako da je to egzistencija u trku. Takva egzistencija nije poželjna. Takva je egzistencija oni koji nisu bogati. Prema tome, ako razlike nema, onda treba izabrati nešto što barem u sebi sadrži veću energiju, ili da kažemo motilitet, neku pokretljivost. Zato rekli bismo, ljubite bez razlike supruge i svastike. Ali dobro, pošto danas niko nikog ne ljubi, naročito nego samo pričaju o tome, da mi ovo lagano privodimo kraju, jer ako je nekome rođendan, ali treba da ga proslavi, a ja to namjeravam. Ovo je dug mog velikom drugu Neši, koji će sam možda ovo čuti, a možda i ne. U svakom slučaju pozdravim i njega i njegovu porodicu.